Dragi učenici, poštovani roditelji, koleginice i kolege, okupili smo se danas ovde povodom obeležavanja 59 godina postojanja i rada škole. Obeležavamo ovaj naš dan škole u nekim drugačijim, specifičnim uslovima, ali to nas nije sprečilo da ipak održimo likovne i literalne temate, poštujući preporuku Ministarstva prosvete i radeći to u bezbednim uslovima za decu. Kada se osvrnemo na prošlu školsku godinu, imamo puno razloga da budemo zadovoljni svim onim što smo postigli. U toku letnjeg raspusta je, kao što znamo, izvršena rekonstrukcija škole, tako da smo sada dobili potpuno novu i rekonstruisanu školu. Ja vam želim da u školi uživate, da učite, da steknete puno drugova i drugara, pre svega vam želim dobro zdravlje i sreće.